Dobar dan i dobrodošli. Niš pripada Nišlijama, Niška banja pripada Nišu. Juče dobra vest iz Niške banje, Expo Centar i Expo Centar, ali još neke stvari jesu povod da Dejan Jovanović, predsednik gradske opštine Niška banja, bude naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Žiko, bolje te našo i pozdrav svim gledalcima jutarnjeg programa Zone Plus. Lozni Kalem dobije svoju formu i mi. Čuli smo tamo plate 1000 evra za one visokoškolce, to je dobra vest, pa posle evo, imamo i Expo Centar, pa onda javni poziv za zainteresovane za Aqua Park, da i to dočekamo, pa da dočekamo i ono što uvek pomenemo, a to su hoteli, i ide sve svojim tokom, želimo da ide mnogo brže, ali dobro je da se nešto dešava, je li tako? Pa, sigurno Lozni Kalem, dosta para je uloženo u Lozni Kalem i Lozni Kalem je perspektiva tog dela turizma Niške banje koji se ne odnosi na zdravstveni turizam. Jer, ponovo da napomenem, centar Niške banje je posvećen zdravstvenom turizmu, centar Niške banje je, hajde da kažem, oaza mira, jer tim ljudima koji su došli u institut, tih 580 ljudi koji nosto borave u institutu, treba mir jer su oni tu posle operacija na srcu ili nakon da se leče od kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. A Lozni Kalem je perspektiva za nove forme turizma u Niškoj banji. I zato je priča i vezana za Expo Centar. Mi smo bili vođeni jednom statistikom koja je izneta na ovom zasedanju koje je bio u oficirskom domu. To je zasedanje zajedničkog konsultativnog odbora, čiji sam ja kao predsedavajući, odnosno u Komitetu regiona Evropske unije predstavljam Republiku Srbiju. I taj zajednički konsultativni odbor ima dva puta godišnje uvek zasedanje. Jednom je u Briselu, drugi put je negde u Srbiji. Prošle godine je bio u Novom Sadu, ove godine je bio normalno red na Niš, pošto glavni grad nikad ne može da bude mesto zasedanja, baš zbog te decentralizacije na kojoj Evropska unija insistira. I prvi deo zasedanja je uvek posvećen odnosima Srbije i Evropske unije, a drugi deo je tematski. Evo, pošto su zajednički bili domaćini Niš i Niška banja, onda je drugi deo zasedanja bio posvećen turizmu. Odnosno, tačan naziv je bio turizam kao katalizator boljeg života na lokalu. I bio je, tema svega toga je bila da se razmeni iskustva koje se tiču turističkih proizvoda. I tu je izneta jedna činjenica da, na primjer, gost koji je došao na godišnji odmor troši u proseku evropski gost, znači to je statistika na nivou Evrope, oko 100 evra dnevno. A gost koji je došao poslovno troši između 300 i 350 evra dnevno. Kako to? Pa, firma plaća. Firma plaća, tako. Znači, nije to samo srpski običaj, u Evropskoj uniji postoji to firma plaća, ali, Bože moj, nama, da li plaća firma ili plaća pojedinac, to nas je usmjerilo na tu stranu da mi razmišljamo ka kongresnom turizmu. I evo sad možda sam malo odužio priču, ali ovo je rezultat saradnje između Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, zaduženog resornog većnika Mihajla Zdravkovića i gradonačelnika. I na osnovu svih tih naših razgovora i konsultacija rodila se ta ideja da se na prostoru odmah pored fabrike IMI na Loznom Kalemu sagradi Expo Centar. Koliko smo daleko od izrade projektno-tehničke dokumentacije do konkretnih građevinskih radova? Pa, to je sledeća godina. Znači, ako u idućoj godini završimo sve što se tiče, znači, to je 2019. o projektno-tehničkoj dokumentaciji, dobijemo dozvolu za izgradnju, već mogu da se raspišu tenderi, 2020. može da se počne sa radovim. Ja računam negde otprilike kao 2022. kao neki datum završetka radova na tom Expo centru i to bi stvarno bio značajan pokretač za Nišku banju. Mi smo imali kongresni turizam, jer pričamo kako se završava vruć vetar, da Šurda ide na simpozijum u Nišku banju. I to su ti, on bi pružio prostore i za izložbe raznih vrste, a takođe bi mogo da bude i mesto, on bi imao kongresne sale i bilo bi mesto gde bi mogli kongresi da se... Šta bi sve bilo? Dakle, kongresna sala... Kabine za prevodioce, one kancelarije za takozvani B2B, ovo biznis, jer šta je cilj bilo kog sajma? Da se sklopi posao.
Tako a poslovi se ne sklapaju na štandovima, ovo normalno tu mora da postoji odgovarajući prostor gde bi se dalje razvijali razgovori između privrednika, između kupaca i prodavaca, između proizvođača i dobavljača. Tu bi normalno bile i kongresne sale i to je ono što definitivno fali Nišu, jer hala Čajir je sportska hala. Tako da se razumemo, ona ima prostora, ali nema dovoljno prostora da se tu održavaju ozbiljniji sajmovi. Mene je, isto sam se setio jedne priče, ovo prvi savremeni gradonačelnik Beograda je bio Vlasotinčanin. I njegova vizija u to doba, to je bilo između dva svetska rata, je bila u stvari da sagradi sajmište. Nažalost, sajmište je zbog ustaškog terora postalo simbol represije NDH i okupatora, tako da je kasnije sazidan Beogradski sajam na sasvim drugoj lokaciji, a ne na lokaciji sajmišta. Ali u to doba, kaže, on piše u memoarima, Zagreb i Ljubljana su imali svoje sajmišta, a Beograd nije imao. A svaki normalan veći grad je obavezan da ima sajmište gde će da privrednici donose svoje proizvode ili da pokazuju svoju, da reklamiraju svoje usluge i na taj način da se intenzivira privreda u celom regionu. Ono što je još novina, to su staze o koje smo najavljivali. Imali smo jednu noćnu šetnju, obilazak staza. Još jedan prilog za zdravi život, za sve ljude koji su, ajde kažemo, na oporavku ili na lečenju od kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Evo tih staza koje su sada onako spremne za sve posetioce. I možda je ovo poziv, Dejane, da Nišlije koje nemaju neki poseban plan za vikend, baš ovog vikenda dođu u Nišku banju i vide kako to izgleda. Sigurno, mnogo nam znači mišljenje o naših sugrađana i Banjaca i Nišlija o tome kako smo to uradili. Mi smo razgovarali stalno sa ljudima i čak i kad smo birali boje pločice i kombinacije kako će sve to da izgleda, uvažavali smo mišljenje ljudi i mislimo da je lepo napravljeno. Ali sigurno da će da nam znači mišljenje da i sad ljudi dođu i da nam isto kažu ovo. Dolazili su i u toku, nekako naši građani su bili najbolji nadzorni organ nad izvođačima radova. Kad god nešto, majstori ko majstori ovo, gledaju što pre završe posao, pa onda negde malo isfušare, negde ne naprave kako treba, odmah dolaze Banjci kod nas u opštinu i žale se kako je to loše odrađeno, pa mi onda odemo do majstori i konstantno smo tako bili u interakciji da se taj posao uradi što lepše može. Bila je lepa prilika da se te staze vide isto povodom ovo zasedanje zajedničkog konsultativnog odbora i da ljudi iz Evropske unije dođu i da vide da novac koji oni daju, a prvenstveno Evropska unija je finansirala renoviranje šumskih staza, da taj novac nije uzalud dat, nego da je stvarno potrošeno nešto što će da bude lepo. Meni se sviđa one kućice na centralnom šetalištu, one tipske kućice za prodaju, vidio sam tamo ima ćurčija, ima gunjeva, onih stvari od kože, ima suvenira. I anegdota jedna bila zanimljiva, šetam ja i tu su neki turisti, sad pričam ja Vojvođani kako je, to i hvalim Banju, sve to lepo, a ljudi Banjci slušaju i ne mešaju se. I ja hvalim i kažem, najbolje, evo to oni kažu, divno je ovde, rekao, ovo je najlepši park u Srbiji, ovo je prava banja, ovo nije grad, imate mogućnost da prošetate. Odoši si oni, kaže, more Žiko, mažeš ti opasno, hvali Banji to. Banjci znaju da budu kritični i očekuju da još više sadržaja i očekuju još više gostiju. I Banjci uvek traže više, ja bih rekao s pravom, i očekuju. Jeste, ali kada razgovaramo sa ljudima koji nisu Banjci i Nišlije, treba da hvalimo svoje. Ne, to. Znači, Sokobanjci hvale svoje na sva usta. Vrnjačka banja se hvalila i kad nije bila ovo što je sad postala u oblasti banjskog turizma u Srbiji. Nekako, uvek nam je tuđe lepše, a ja stvarno mislim da možda još uvek nije najlepši park u Srbiji, ali definitivno iduće godine bit će. I eto da pređemo, to je lepo povezano za jednu novu temu. Da, lepo pređemo, dakle, da li će biti novih fontana? Ima li para? Znam, poslednji put kad smo se videli, kažemo, gledamo da zatvorimo finansijsku konstrukciju. Smo nekako zatvorili tu? Jesmo na jedvite jade. Ovo, otprilike renoviranje fontana, nekde oko 30 miliona dinara je košta po predračunima koje su projektni
zavodi napravili, a nama je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije odobrilo 15. Tako da, hvala im normalno i 15, ovo mi bez toga nikako ne bi mogli da počnemo. I onda smo seli sa gradom, sa Kancelarijom za lokalni i ekonomski razvoj i napravili finansijsku konstrukciju. Znači, otprilike ministarstvo će dati 15 miliona, grad negde oko 10, opština Niška Banja oko 2 i javna komunalna preduzeća, prvenstveno Medijana i parking servis otprilike po milion dinara. U stvari to se odnosi na renoviranje zelenih površina što se tiče Medijane i onih mobilijara klupica koji se tiču parking servisa. I otprilike došli smo do te neke cifre oko 30 miliona, svi zajedno, mnogo ruku i taj posao bi trebao da počne odmah sa prvim lepim vremenom. I sa prvim lepim vremenom ono što su meni sugerisali građani da rade i ove nove fontane. Kaže, što nisu radili dobar deo leta? Mislim na onaj park sa leve strane, odnosno do hotela Radar. I onda kada te fontane prorade s ovim fontanama, onda možemo da kažemo najlepši park u Srbiji. E, to je bilo pitanje. Nisu radile neko vreme? Nisu radile neko vreme zato što tu postoji problem sa otpadnom vodom. Odnosno, postoji tu jedan kanal ispod instituta koji sprovodi otpadnu vodu i koji je vodi u onaj, spaja se sa školskom česmom. Pa odatle ovo pored, ispod Jelašničkog puta, se uliva u Nišavu i tu je, pošto je voda prepuna bigra, tu je bilo začepljenje. Mi nigde nismo našli projekte tog kanala i taj kanal ispada da niko nije nadležan za njega. Zato što se ne radi ni o atmosferskoj kanalizaciji, pa da bude zadužen javno komunalno preduzeće Naisus, ne radi se ni o instalaciji instituta, pa da bude zadužen sam institut. Tako da, eto, tu sad ulažemo napore nekako da vidimo oko tog kanala i da ga ponovo stavimo u funkciju, jer ide jesen, bit će i atmosferskih padavina, i tako da je potrebno da se to sanira pre jeseni. Tu smo negde, rešit ćemo problem, ajde da kažemo, u narednim nedeljama. Evo pitanje odmah koje ste imali, koliko je izvesna rekonstrukcija fontana? 100%. 100%? Dakle, možemo da očekujemo za sledeću slavu moći će li sledeće? Ne, i pre sledeće slave. Ministar Ljajić je rekao da to mora da bude gotovo sledeću sezonu. Sledeću sezonu? Pa to je dobra vest. Planira da dođe da otvori te fontane, a ja se nadam još nekim gostima koji su... E, pomenuli smo malo pre školu Ivan Goran Kovačić i jedna vest koja nije onako u medijima prošla zapaženo, ali ja želim da kažem, bogatije za nove računare i kompjutere, ne znam da znate, ali Rotary klub je... Bio ja tamo. Bio, pa dobro. To je lepa vest. Donirao nove računare i to je dobra kampanja koju su napravili. To je jako lepo sa njihove strane i nekako ispunjava, ja sam rekao na tom prijemu koju je organizovala nova direktorka škole, prilikom donacije računara. Ovo nekako, tom donacijom računara svi realizujemo svoje ciljeve. Školi je normalno cilj da deca budu što pismenija, a to nije samo pismenost znati da se čita i piše na papiru, nego i informatička pismenost postaje sve više i više neophodan deo opšte pismenosti. Opštini je u interesu da ona ima stručne mlade kadrove koji će povesti Nišku Banju ovoga dana kada ti i ja Žiko odemo u penziju. A Rotary klubu je normalno, jedan od njihovih ciljeva je i postizanje neke standardizacije opšte među u poslovnom svetu, a to normalno ne može se postići bez računarskog znanja. Tako da je to bila prava stvar. Ne bi bilo fair da ne spomenemo i Jotel koji je dao instalaciju, jer računar nije računar ako nije prikačen na internet. I ti radovi se otprilike sad završavaju. Mi smo iz opštine malo isto pomogli. Tako da, eto, škola Ivan Goran Kovačić imaće od ove godine učionice opremljene najsavremenijim računarima, povezane na visokoprotočni internet, tako da će deca moći taj internet da upotrebljavaju u prave svrhe. Dene, kao što je običaj kod nas, uključujemo gledaoce. Od ovog časa kreće uključenje, imat ćemo vremena, još jedno 15 minuta. Dejan će biti u studiju 20, eto tako. Izvolite. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, Petronijeviću. Poštovanje vama i vašem gostu Dejanu, predsednik opštine. Hvala takođe. Hoću, evo ovih dana gore imam kontrolu u radonu. Verujte da u odnosu kako je bilo Banja blista. Čisto ujutru idem, evo baš sad u 9 sati idem da se kontrolišem gore. Verujte da sam ovako impresioniran, čisto u odnosu od kako je vlada gostovala, to je nešto drugo, srpska vlada i Rasim Ljajić i tako dalje. Ali imam jednu konkretnu fasade i neki trgovinski lanac treba da dođe tu.
neka veći objekat, znači mešovite robe, vidim i dosta ima turista i tako dalje. Znači, fasade da se srede pored stajališta i, pošteno vam kažem, očekujemo spomenik našeg Ljubiše Samardića. To, mislim, i još onaj vodopad u Radonu nedostaje. Ono je bilo impresivno tamo kad se pogleda nešto je drugo. Ali u suštini je kreće se dobrim stazama, to su činjenice, da nije više ono... Drago mi je da tako mislite, Petroniviću. Hvala puno na uključenju i na javljenju i zaista pozivamo Nišlije za početak. Ajmo do banje na jednu šetnju i promenit ćete mišljenje. Mnogo je lako da komentarišemo i kažemo mrtva je banja, ništa se ne dešava. Ajde, dođite. Dođite za početak. Ja ovaj leto dobrim delom provodim u banji i gledam kako se meni je fantastično. E, ali, evo, imamo nekoliko pitanja. Prvo pitanje je one fasade. Imamo sjajne vile. Imamo i projekat uređenja gradskih fasada koji se tiče grada Niša. Kako to ide u slučaju objekata koji su u fazi i u postupku restitucije? Možemo da zamislimo kako bi izgledalo kad bi se one vile u Niškoj banji dobili nove fasade. Pa, kako bi to bilo dobro? Renoviranje gradskih fasada odnosi se na objekte koji su gradski, odnosno koji su imovina. I opština u principu nema prava da ulaže u objekte koji su privatni i da renovira tuđe fasade, ali sigurno da postoji model. Ovo ja sam planirao za iduću nedelju otprilike da odem do Vračara, jer sam video da su oni imali neka iskustva sa renoviranjem privatnih fasada. Tako da ćemo videti model koji se u Beogradu primenjuje. Normalno nije Beograd isto što i Niška banja. Ovo, tamo možda i možete da naredite čoveku da dovede tu fasadu u stanje koje treba, ali taj čovek je platežno sposoban. A gde ćemo mi našim banjcima koji nemaju novca sad da nešto nalažemo i da teramo neku silu. Tako da vidjet ćemo kako možemo združenim snagama da nekako napravimo kombinaciju u kojoj bi mogli svi zajedno da doprinesemo. A te vile, stvarno mi smo to stavili... Koliko ih ima? Prilike 20-ak, rekao bih. Ima 20-ak vila. Svaka je specifična na svoj način. Vlasnici su bili najbogati industrijalci, ajde da kažemo, Juga Srbije, odnosno od Paraćina. Najlepše građevine. Najlepše građevine i nekako svaka, nije svaka sve dok svog vremena, ali su sve otprilike nastale u istom vremenu, ovo između Prvog i Drugog svjetskog rata, ali svaka na neki način pokazuje neko viđenje života svog vlasnika. Tako da, ili politička opredeljenja svog vlasnika. Imate onu Teokarevićevu vilu koja je u alpskom stilu, gde se vidi da je on bio malo pro-nemački orijentisan. Ovo je Kraljeva vila, odnosno advokati Todorovići, gde je boravio kralj Aleksandar u toku svojih odmora, je u srpsko-vizantijskom stilu. Ristićeva vila je ponovo drugačije. Ristićeva vila je... Ja sam čuo da je enterijer u Ristićevoj vili sređen, je li tako? Jeste. A ona je rađena po nacrtima stare francuske ambasade u Beogradu. Zaista? Koja je bila. Što opet govori, kažem, i o političkom opredeljenju. Tako da svaka vila priča jednu duboku životnu priču. Neki od tih priča su i tragične zato što su ti ljudi proganjani nakon Drugog svjetskog rata, ali sigurno da su veliki potencijal Niške banje. Prvu koja pokazuje da smo mi kraljevska banja, odnosno gospodska banja, i da nismo nastali tako što, ne znam, dva sela su dolazila tu da se kupaju. A drugo, što to može da bude atrakcija i da studenti arhitekture iz celog sveta dolaze i da proučavaju. I možda nije loše, sve vile su pod zaštitom Zavoda zaštitu spomenika kulture. Tako je, jer su sve sadržine. Možda neka tabla sa tim divnim opisima, kao što smo čuli, za svaku vilu, ispred jedna tabla, možda ti to da napraviti. Ima već tabli sa QR kodovima i te na sajtu visitniškabanja.org, na novom turističkom sajtu koji je isto u sklopu ovog projekta finansirao od strane Evropske unije Staze zdravlja i susreta. Ima odeljak tamo o banjskim vilama, tako da tu jako može da se pročita istorija većine od njih i da se vidi tačna lokacija. Ode se samo na Google Maps i oni vas odvedu do te vile. Vodopadi u Radonu? Vodopadi u Radonu, to je taj problem sa cevima i sa odvodom svega toga. To je
Kažu mi da je to rađeno, da je to čišćeno pre otprilike 30 godina i da je minirano unutra. Ovo, tako da, eto, u toku smo nalaženja rešenja, u saradnji sa javnom komunalnim preduzećem Naisus, i trebalo bi, znači, do jeseni moramo da osposobimo taj vod. Imamo još jedno pitanje o kojem ćemo govoriti nešto kasnije, ali da ne čekate dugo na vezi, da čujemo mi najpre vas. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Pozdravljam gradonačelnika Niške Banje, ali ono što bih htela da kažem, zaista, ja imam takav posao da kontaktiram se ljudima širom sveta i onda kada spomenem da sam iz Niša, uvek kažu Niška Banja topla voda, tako da je Niška Banja jako poznata u svetu. Što se tiče objekata koje spominjete, u svetu je to regulisano na jedan drugačiji način, gde su takvi objekti pod zaštitom države i ta njihova spoljni enterijer ne bi smeo da se narušava. Znači, Zavod za zaštitu spomenika i kulture trebao bi tu nešto ipak da preduzme, a eto, gradonačelnik, pošto je tu, on bi mogao zaista ili da preduzme nešto, da se po pitanju toga pokrene inicijativa da ti objekti budu pod zaštitom države. Je li to? Imate još nešto pitate? Pa, to sam samo htela da kažem. Mislim, pod tim podrazumevam, jer vlasnici kao vlasnici mogu da prodaju svoje objekte ili bilo šta, ali time se narušava, jer svako novi ko bi došao, on bi to prepravljao. Tako da bi, da Banja zadrži to nešto autentično, ipak bi morali ti objekti da budu pod zaštitom države. Bar njihova spoljašnost da se ne narušava. E tako, baš tako. Bar njihova spoljašnost. Hvala puno. Ti objekti jesu pod zaštitom države i odnosno o njima za svake radove koji bi se izvodili na njima moraju da imaju odobrenje ovo Zavoda za zaštitu spomenika. I Zavod jako dobro radi taj svoj posao, ali normalno Zavod ne može da obezbedi sredstva vlasnicima. Znači, da. Nama je problem samo u sredstvima za renoviranje. Da li je završen proces restitucije po pitanju tih vila? Pa, ja mislim da jeste ovo. Jest. Ako je Kraljeva vila ovo vraćena u postupku restitucije, odnosno tamo gde je predsjedništvo opštine Niška Banja, mislim da je i sve ostalo završeno i da su one dobile svoje vlasnike, u stvari da su vraćene onim legitimnim naslednicima vlasnika koji su ih i gradili. Sutra su zadušnice. Znamo kako izgleda staro groblje u Banji. To je lep park i uređeno. Kakva je situacija sa novim grobljem? Gorica održava u Niškoj Banji staro i novo groblje i tu nema nikakvih problema i oko jednog i oko drugog. Osim što ona kapela koja je na novom groblju... I prilazni put malo bi trebalo se... Prilazni put je asfaltiran ovo. E sad, pravljen je takav uzak ovo. Sad, ne znam. Možda staza do same kapele i groblje, na to sam mislio. Staza do same kapele i groblja. Ovo, tu su uglavnom sipa rizla ovo, tako da nije to toliki veliki problem. Problem je što se sa kapele non-stop krade bakar. Ovo, kako stavimo bakar, ovo tako ga neko odnese. Izgleda da cena bakra je porasla u međuvremenu. Ali to su jedina dva groblja koja su sistemski rešene u celoj opštini. Imamo još 14 naseljenih mesta pored Niške Banje i to je dosta veći problem, seoskih grobalja. Čak ono groblje, na primjer, gde se sakranjaju naši žitelji iz naselja Nikola Tesla, ono je zajedničko sa Brzim Brodom i sa Suvim Dolom, nekako se nalazi na tromeđi opštine Medijana, Palilula i Niška Banja. Ono je totalno neuređeno i groblja po selima su takođe totalno neuređena. Tamo gde su se naši građani organizovali i, na primjer, plaćaju kao u prvoj Kutini 100 dinara mesečno nekog čoveka koji to održava, koji održava i samo groblje i vodi računa ukupima i grobnim mestima, to je sređeno, a tamo gde nema toga i gde narod nije složan da plati mesečno neki deo tih zajedničkih troškova, ta groblja dosta loše izgledaju. Evo, ajde, vidjet ćemo i ove zadušnice, pokazat će ovo da li smo nešto uspeli u međuvremenu. Kad mi iz opštine imamo javne radove, ovo mi pošaljemo ljude tamo da malo pokose travu i da sve to srede, ali i dalje stoje ovo seoska groblja kao veliki problem pored seoskih vodovoda. I dobro, možda ne bi bilo loše da baš danas, ako imamo mogućnosti, a još uvek nije kasno, da napravimo radnu akciju, mada organizovati u današnje vreme radnu akciju je jako nezahvalan posao. Prosto rečeno, niko neće da radi ili
nekolicina ili mali broj ljudi, to znam iz ličnog iskustva, ali možda uložimo napor da se organizujemo i kad je reč o seoskim grobljima, to se odnosi na čitavu teritoriju Niša, izađemo, sat, dva radne akcije, uredimo da ljudi sutra dan kad dođu na jedno mesto koje zaslužuje bolji izgled, a ne da preskačemo plotove, da se prolašimo kroz Šipražje i da zaista budemo u jednom haosu. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Drago mi je što je vaš gost. Halo? Čujemo vas i slušamo, pažljivo. Drago mi je što je vaš gost iz Niške banje. Samo sam htjela da kažem da je to godinama urušavano. Znači, moramo da budemo strpljivi, da idemo korak po korak, da bi to se dovelo kao što je bilo, pa čak i lepše. Ljudi moraju da shvate jednu stvar, da je to godinama se upropašćavalo. Samo bih htjela da postavim jedno pitanje. Šta će se desiti sa onim hotelima? Znači, i što je izgoreo, Srbija i tako ostale te... Hvala lepo. Hvala lepo, Dene. Hoteli, znači. Znamo, evo, verovatno... Meni je teško više postavljeno ta pitanja, ali hvala gospođi koju umjesto mene pitala. Ali moramo stalno da pitamo i stalno da pričamo o tome, o divljačkim 2000-im godinama, kada je uništena i elektronska industrija, i mašinska industrija, i isto tako je uništen i Srbija turist. I moramo ponovno da ponavljamo, bar zbog toga što ti koji su to uradili sada pokušavaju da budu naši veliki kritizeri i da pričaju o tome kako ne radimo mi baš tako dobro i kako bi oni to bolje radili. Evo kako su ga uradili. Ovo Srbija turist je bio vlasnik i ambasadora i Niša i hotela Niš. Nije to bilo, Dene, nije to bilo idealno. Ti hoteli su, aj kažemo, čekali neko farbanje, neko sređivanje, neku rekonstrukciju, neku investiciju. Ali su radili ti hoteli. Kongresni turizam sa Partizanom je postojao. Tamo su bile organizovane neke svadbe, neke svečanosti, neke lovačke zabave. Tamo su imali ljudi, možda ne u konfornim i dobrim uslovima, ali imali su gde da prenoće. Srbija je živela. Da ne govorimo o Najsu. Najs takav kakav jeste bio dobar. Da ne govorimo o Ozrenu, Partizanu. O tome su svi znali. Srbija je bila najlepša zgrada na ulazu. Šta imamo sada? Dakle, to je zasluživalo i tražilo neku rekonstrukciju, neko sređivanje, ali nije bio jadi čemer, što je sada. Daleko od toga, daleko od toga. To je zaista katastrofa. Ne postoji ni jedno opravdanje za tu privatizaciju, ali stvarno ni jedno, jer imamo delo, a delo je poraz. Tako je. I jedan hotel je ruševina, drugi hotel je sad paljevina i treći hotel ne radi. I to je jako teško ispraviti sve to što je rađeno. Ubilo je to Nišku banju. Niko nije uspeo da obnovi ni elektronsku industriju, nego se sad zidaju nove fabrike i obnavlja se, ali biće elektronska industrija zapošljavala 25.000 ljudi, znači mi treba da napravimo 25 novih fabrika koje će da zamene tu jednu koja je uništena jednim potezom penkala. Isto tako, znači, moramo da sagradimo 10 novih hotela da bismo nadoknadili taj Srbija turist koji je isto uništen jednim potezom penkala. Radimo na tome da nađemo partnere. Ovo za Hotel Partizan, evo sad se prijavio neku restituciju, zato što je to bio Hotel Milenković između dva rata. Tako da... To možda bude dobra vest ili ne? Pa ne znam koliko je dobro, zato što ne znam ko se prijavio u instituciju, ne znam da li taj neko ima dovoljno kapitala. Meni stvarno nije uopšte bitno ko će postati novi vlasnik tog hotela, ukoliko on pristupi renoviranju tog hotela. Meni je samo bitno da ja kad mi dođe čovjek u Nišku banju imam gdje da ga smestim da spava. Ništa drugo nije sporno. Čak i taj vlasnik Srbija turista i te firme kojima je Srbija turista, oni su bili izuzetno dobrodošli u Nišku banju u slučaju da te hotele stave u funkciju. U dogovoru sa poreskom upravom ništa, sad idemo na hotel Ozren. On, hvala Bogu, još uvek nije ni srušen ni zapaljen i pokušat ćemo da negde od nove godine pokrenemo istu proceduru koja je ove godine bila za hotel Partizan i da hotel Ozren dobije novog vlasnika. Pa eto, bar taj jedan hotel nekako da se aktivira, da krenemo od nečega. Jer šta je meni teško kad razgovaram sa stranim investitorima koji dolaze? Prvo što pita neko ko se bavi hotelijerstvom, to je koliko imaš gostiju. A ti gostiju nemaš zato što nemaš smeštenih kapaciteta.
I, kažem, ponovo se ograđujem. Znači, ima u Niškoj banji puno malih, lepih hotela gde je do, na primjer, 50-ak kreveta, gde ljudi mogu jako lepo da se provedu i da se opuste. Čak neke imaju i bazene, neke imaju i spa, ali je problem u nekom većem broju turista gde bi opština posredovala, napravila neki sajam, dogovorila se sa nekim sindikatom, dogovorila se s penzionerima da eto, olimpijada trećeg doba ne bude svake godine u Vrnjačkoj banji, nego da iduće godine, na primjer, bude u Niškoj banji. Ali tu nam treba 3000 smeštenih mesta, a mi smo jako daleko od 3000 smeštenih mesta. Razgovaramo normalno i o potencijalnim investitorima koji bi sagradili nove hotele i Lozni Kalem je idealna lokacija za to. Eto, sa Expo centrom Lozni Kalem će postati privlačan nekom investitoru. Ovo baš prilikom posete predsjednika Vučića i otvaranja fabrike IMI. Onaj što je zakasnio ovo, to je gospodin Tan, a on je direktor cele korporacije. Kakav šmeker, ljudi moji, ja nisam verovao, on je Tan. Da. I direktor kompletne... Kompletne IMI korporacije. Ovo korporacija Ajala, IMI je samo njen proizvodni deo, a inače ona u svom sastavu ima i hotele, i banke, i osiguravajuće društva, i nekretnine i telekomunikacione kompanije. I čuo sam dobre su zarade za inženjere, daleko iznad proseka u IMI-u, i da su plate vrlo, vrlo pristojne, što je onako više nego dobra vest. Pa znači... I zna Jovanović kako se... Ja znam da radnik u proizvodnji ima otprilike kao prosvetni radnik. A inženjere kažu od 1000 do 1500 evra. To mora da budu vodeći inženjeri i to su inženjeri normalno koji nisu izašli tek sa fakulteta, nego koji su u ovim drugim fabrikama stekli neko ime i neko znanje i neku reputaciju. Kad govorimo o turizmu, evo sad mi je stigao baš podatak iz turističke organizacije grada Niša, kaže u proteklih 9 meseci u Nišu je registrovano 95.000 turista, malo više od toga, kaže, i realizovano zvanično, što znači da je taj broj sigurno za koji procenat je veći, ili za koju 157.000 noćenja. To je, boga mi, sjajna vest. I u ovoj godini imamo 15% veći broj turista. Ja kažem, ono, iz godine u godinu to raste, raste, raste i onda dolazimo do jedne faze kada je veliki 1% rasta turizma, ovo je već 15%. Ne, to su najsvežiji podaci. Pa, turizam nekako... 17% veći. Pruža neograničene mogućnosti. Evo mi... Baš na ovom zasedanju ovo bila je gospođa Labović, direktorka Turističke organizacije Srbije i prezentovala cifre da mi je to, da je neki cilj otprilike u idućim godinama da se stigne do 2 miliona stranih turista koji bi došli u Srbiju. A onda je, na primjer, Walter Flego, član tog odbora i župan Istarske županije, izneo podatak da oni imaju 5. Znači, samo Istra ima 5 miliona stranih turista godišnje. Znači, nebo je granica. Nakon toga je pričao moj kolega ko predsedavajući, koji je iznao podatke da Venecija ima 60 miliona stranih turista godišnje. Znači, i turizam je u usponu i faktički nema tu ograničenja ukoliko neko ponudi dobar turistički proizvod, nema ograničenja što se tiče broja gostiju. Zanimljiva je isto priča bila kako je moj kolega Walter Flego podigao ovo sa 2 miliona koliko je imao stranih gostiju u Istri, tako što je postao generalni sponsor Bayerna iz Minhena. I ceo budžet Istarske županije, 1 milion evra, je uplatio kao sponsorstvo Bayern Minhenu. Bio je svestan čovjek da ukoliko ne uspe da podigne broj turista, da ide u zatvor. Ali je rizikovo... Sponzor Bayerna iz Minhena? Da, jer je uradio studiju i u studiji je rekla da su Nemci najbolje tržište za Istru, a da od Nemaca Bavarci su M najbliže Istri, M imaju najviše para, jer su Bavarci najbogatija, Bavarska je najbogatija pokrajina u Nemačkoj. I on je, ali da se plaše kad odu u inostranstvo da neće neko da im ukrade torbicu, da su nesigurni kada izađu van granica Nemačke. A kako razbiti tu nesigurnost? Tako što će Istra biti sponsor nečemu što oni znaju da je solidno, da je staro, da postoji mnogo godina da pravi rezultate, a to je bio Bayern Minhen. I na svakoj konferenciji pre 2 godine, Bayern Minhen kad je držao, iza se nalazio znak posjetite Istru.
I od 2,5 miliona turista za 3 godine na 5 miliona turista. E pa to je, a kad bi neko od naših tako nešto radio, odmah bi rekao kolika li mu je provizija. Ne, bila bi... U džepče. Bila bi ćorka, ne bi bila. Pa ćorka, provizije ili ćorka. Prvo bi se pričao o proviziji, onda bi javno tužilaštvo i ćork, ništa drugo. Te ne mogu da verujem, 8 sati 22 minuta, moramo čuvamo ono najvažnije vesti za kraj. Imali smo pitanje ono oko trgovine, to je ono što možda Banji nedostaje, ali činjenica je da na broju 6 čovek sada možda kupi šta god hoće, čak i postoji konkurencija. I mesare, i pekare, i roba široke potrošnje, i mlekarica, i pijaca, možda tako da kažemo, i ono što nama muškima treba, to je građevinski materijal, lati, sve to. Dakle, promenila je izgled Niška Banja, odnosno taj deo Niške Banje broj 6, ali u Banji imamo Mikija koji radi, ali očekuje se, jel da, i možda ne bi bilo još jedan ovaj veliki, ko što kaže Petronijević, supermarket. Biće to sigurno, ali biće na Loznom Kalemu. Na Loznom Jer Kalemu. Niška Banja ima 5000 stanovnika, ali otprilike 2500 su u onim donjem delu, što kažemo, naselje Ženeva i Banjska rampa, koji ne svraćaju gore u Nišku Banju da kupuju, nego idu ovu u grad ili idu u naselje Nikola Tesla. Na Loznom Kalemu biće i prigradska autobuska stanica, to smo pričali već prošli put kad smo se videli. Znači, svi autobusi koji dolaze iz pravca istoka, ovo prigradski autobusi, vozit će do Loznog Kalema, gde će ljudi prelaziti u gradsku liniju Niška Banja Ledena Stena. Na taj način će se smanjiti pritisak prigradskih autobusa da ne ulaze u centar grada. I to je plan saobraćaja za svih 5 ulaznih tačaka koliko ima u Niš, ali i na taj način će se od Loznog Kalema napraviti prolazno mesto. E, dobro, pa pokazalo se da ti trgovački ugostiteljski objekti na magistrali dobro funkcioniše. Stop shop, ono, traži se mesto više. Ja nešto nisam bio optimista kada se otvaralo, međutim, gledam tamo narod, ljudi, evo, kod mene ovaj metro takođe na toj magistrali, tako da je to realno nešto što bi i tim ljudima koji ulažu mogla se isplati. Tako je. Po registracijama se vidi da je Niš centar jugoistočne Srbije i vidi se tamo nema mnogo niških registracija u Stop Shopu. Znači da ljudi sa celog juga Srbije vole da dođe u Niš, vole malo da idu u Pazar i samo je što da ih povučemo da dođe u Nišku Banju. Posle šopinga u Stop Shopu, eto im na 4 km Niška Banja da popiju kafu. Ajmo i do Niške Banje ovog vikenda, ajmo i do manastira Presvete Bogorodice. To je jedna zanimljivost. To je vikend naselje Kusača, meni mnogo dobro znano, gde sam tokom čitavog leta i drago mi je da su neki ljudi koji nisu iz naših krajeva prepoznali kao manastir kao značajno kulturno-istorijsko mesto, je li tako? Prošle nedelje na moju mail adresu stigao je dopis od Ministarstva kulture gde me obaveštavaju da je ovo Google Arts and Heritage, znači fondacija firme Google, takvog svetskog giganta. Svi znamo ono, gledamo na Google-u, šetamo se, vozimo njihovim ulicama, gledamo slike. Oni sad, njihova fondacija Google Arts i Heritage, znači koja vodi računa o očuvanju umetnosti i kulturnog nasleđa, je prepoznala manastir Presvete Bogorodice u Sićevu, odnosno u naselju Kusača, kao nešto što treba da se nađe na serverima Google. Tako da nam je ministarstvo naložilo i mi smo taj posao završili još u toku prošle nedelje, da dostavimo sav materijal kojim raspolažemo u opštini, a to su stotine fotografija, skenirane knjige o tom manastiru, neki videoklipovi sa nekih događaja oko iznošenja ikone i sve se to sad nalazi u ministarstvu koje će od tog materijala, koje će taj materijal proslediti Google-u, tako da ćemo uskoro na Google-u moći, baš na toj Arts and Heritage, moći da vidimo, napravimo tako reći virtualnu turu za manastir Presvete Bogorodice. Što, znači, sa jedne strane doprineće sigurno turizmu u opštini Niška Banja, jer taj deo Sićevačke i Lačničke klisure još uvek je, ajde da kažemo, neistraženi biser, skriveni biser, i njega tek treba otkrivati i od takvih stvari praviti turističke destinacije, da ne kažem atrakcije, a sa druge strane, jako nam je drago što firma kao Google prepoznaje da je manastir Presvete Bogorodice deo svetske kulturne baštine. Sjajno. Dejane, hvala na razgovor. Biće prilike da se narednog meseca vidimo. Daj Bože. Barem jednomesečno, to se nekako podrazumeva. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Odmah posle odjevne špice, za 30 sekunde slede najvažnije vesti.